Dakle, mi smo kao organizatori ironično presrećni što je jedna izložba u okviru jednog malog festivala, Pride festivala, imala ovoliki odziv i, dakle, radi se o više od 2000 ljudi koji okružuju ili su u srcu jednog kulturnog i umetničkog događaja. Naravno, ovo je jedan ironičan komentar na ono što se dešava, dakle, i ukazuje na ono što smo mi govorili, da nije problem zabrana Prajda, problem je ono što sledi iza toga, a to je da mi ne možemo da budemo mi ni ona famozna četiri zida. Izložba ima problema onoliko koliko ga ima u vašim očima. Odlučila sam da ove izložbe bude, jer nisam Poncije Pilat i nećemo oprati ruke. A oni koji u ovoj izložbi vide neki problem, oni su zapravo fariseji koji su prodali Hrista. Užasno mi je neugodno, dramatično se osjećam da jednu izložbu treba da čuva i sve nas skupa ovolika količina policajaca. Sramota me. Izložba govori o nama nešto apsolutno strašno. Ona se ovde pojavila kao jedna vrsta lakmusa koja razdvaja baze od kiselina, koja razdvaja stvorenja jedne planete, nacionalne, i druge planete, građanske, koje su se našle u jednoj kosmičkoj koliziji baš na ovom nesrećnom mestu na Balkanu. Ja mislim da svaka umetnost treba da provocira i ne mislim da svi treba da se složimo oko toga da nam se to dopada. Ali ja ne znam u kom društvu koji nije džamahirija ovakva vrsta izložbe može da bude zabranjena. Moram da kažem da je ona, ta vrsta presije kontraproduktivna, ja možda da i ne bi došla na ovu izložbu, da nije do te mere bio pritisak na javnost da ona ne sme da se vidi. A ako ne sme da se vidi, kao umetnica osjećam potrebu da budem solidarna i da budem tu i da dođem, da vidim to što ne sme da se vidi. Molit ćemo se za Pride da se on desi uspešno, pre svega u miru i ljubavi. Tako da ćemo se pomoliti i za protivnike naše, i za neprijatelje naše. Svi smo jedno pred Bogom, pred častnim sudom. Hvala.